Gospodin Zlatanov, za prošlu utakmicu samo jedna reč, šteta. Bili ste bolji, imali 2-0, primili ste nesmotreno golove i na kraju, makar da ostane 2-2, dogodio se taj navodni incident i prekinuta je utakmica i sad sa nestrpljenjem očekujete šta će se dogoditi s obzirom na to da je bilo provokacija i sa strane gostujućih fudbalera, ali eto, naivno se sve završilo. Ipak, ajmo mi da se okrenemo onim fudbalskim stvarima. Šteta je što niste pobedili Vlasinu, ali bit će vremena da se neke stvari i poprave. Pa tako, šta da kažem, imali smo, tako reći, do 80. minuta sigurnu pobedu. Primili smo ta dva gola, nesmotreno. Došlo je do nervoze i publike i naših igrača i kulminiralo je na kraju, znači, da se utakmica prekine. Ajmo dalje, šta nas čeka dalje? Pa ništa, mi trenutno još ne znamo kakva će biti kazna što se tiče našeg kluba. Sada igramo u Dimitru protiv Balkanskog, težak protivnik, znamo mi njih, znaju oni nas. Dobili su zadnje dve utakmice, znači oni su u naletu. Mi smo izgubili, ja se trudim da moje igrače sad malo vratim psihički posle ove utakmice, da im kažem da nije sve izgubljeno. Imamo još 26 utakmice do kraja, tako da ima vremena da se iskupimo za ovo. Ma sigurno ništa nije izgubljeno, ima tek da se igra protiv Balkanskog, zašto da ne, komšije, znate se dobro, tako da bit će otvorena igra, igrali ste i trening utakmice. Pa tako, ja sam rekao, mi se veoma dobro poznajemo, tamo i trener Milan Tošić. I, znači, on zna vas, vi znate tako, njih. Tako, znamo se dugo. Idemo na pobedu, na svaku utakmicu, mi ne kalkulišemo, znači svaka utakmica šta će da bude, vidjet ćemo. Znači, trudim se da samo vratim igrače, da ih psihički vratim, pošto su, vidim da su poljuljani posle ovog što se desilo u nedelju. Kako situacija što se tiče tima? Da li su svi spremni? Svi su spremni, jedino znači Lazar Manić zbog žutih kartona nema pravo igranja sad u Dimitrovgradu. Zdravstveno su dobri svi, tako da u najvećem sastavu ćemo izaći, vjerovatno. Dakle, u subotu komšijski derbi. Komšijski derbi. To smo dugo čekali. Tako je. Bilo je derbija iz Dimitrovgrada sa Željušom, međutim, sada je ovo nešto više, veća liga. Dugo nije bilo takvih derbija. Pozvao bi navijači iz Pirota da pođu, znači to nije daleko da nam pomognu. Bilo bi značajno ovoj deci da vide naše gore navijače, da malo podrže i tako. Nadam se da ćemo se vratiti neporaženi. Dobro je za fudbal u Pirotskom okrugu da ima ovakvih utakmica. Pa tako, tu je i Babuštica, tu je Dimitrovgrad. Mi, štete što je Bela Palanka ispala, znači bilo bi to da svaka opština ima zonaša. Pa lepo, lepo što ima ovakvih utakmice. Evo, videli ste i sad protiv Vlasine, znači Vlasina je tu isto neki komšija, nije to mnogo daleko, ali lepe su to utakmice, lepe predstave, dosta publike. I dosta naroda dolazi, tako je. Imaju neki dražove utakmice što se sad... Neka bude fair i korektno. Tako je, nadam se.